Pa, kada narodni poslanik koji je predstavnik vlasti kaže da poslanici koji su protiv predloga zakona zapravo ne znaju šta rade ministarstvo. Ne, situacija je potpuno suprotna. Kada ste vlast, onda kad negde odete, onda vas svi hvale da bi tu ostali, da bi bili ušuškani, a kad ste opozicija, onda imate sve moguće podatke, a pogotovo kad ste Srpska radikalna stranka. Vi znate ko sve, odnosno ne znate ko, ali znate kakve sve podatke mi dobijamo. Tako da pustite tu priču da vi znate sve. Ne znam šta je htela koleginica kada je rekla da će sad retrogradno da se osvrne na rad ministra Lončara. Ja sam mislila da hoće nešto retroaktivno da govori o stanju u zdravstvu. Pa je onda između ostalog pomenula kako je 90-ih godina nije imala sterilne rukavice kao lekar i ne znam šta joj još falilo. Da, to je bilo vreme kad smo bili pod sankcijama. To je bilo vreme bombardovanja. I odgovor zašto tada nije imala rukavice, koleginici bi mogao da da Tony Blair, savetnik od predsednika. Hvala.